Ole, možemo malo samo. Sačekat ćemo vodi da popijemo. Evo, sekundu samo. Ajde, prvo, da li si spavao sa medaljima i da li si još i spavao, sine? Pa malo, bilo je puno slavlja, bilo je mnogo lepih emocija. Deca su spavala sa medaljom, ovo je verovatno su jedini retki trenuci kad imamo oko vrata, u suprotnom je kod jedno od dva deteta. Ne, prelepe emocije, stvarno nešto neopisivo. Nisam ovo očekivao, ovoliko ljudi, stvarno 15.000 ljudi skoro na stadionu, da dočekaju sportiste, da slave sve što sport predstavlja i sva dostignuća i na taj način pokazuju poštovanje prema nama sportistima, stvarno nešto neverovatno. Rod Laver Arena je bila nekako tvoj dom i sve to, sad Šatrije ipak preuzeo primat. Pa, ne znam, sigurno da je ovo nešto što je neuporedivo sa bilo čim što sam ranije dostigao u svojoj sportskoj karijeri. Ipak, olimpijada je nešto potpuno jedinstveno, predstavljati svoju zemlju, osvojiti zlato. Rekao sam baš juče da je najlepši osjećaj do sada za mene bio bolji od svih pobjeda, ono kada sam nosio zastavu na ceremoniji otvaranja 2012. u Londonu do jučerašnjeg osjećaja. Ovo je broj 1 definitivno, juče praktično van telesno iskustvo kada sam slavio posle poslednjeg plena. Ovo je stvarno fantastičan broj ljudi ovdje, ali pomisliš nekada na ono što te čeka u Beogradu? Ne znam šta će biti, iskreno niko mi ništa ne govori. Možda je neko iznenađenje, možda ne znam, ja bih voleo, iskreno voleo bi da slavim sa ostalim sportistima koji budu osvajali medalje i koji su već osvojili medalje. Tako da, eto, polako, još nije gotova olimpijada. Kada se sve to bude završilo, kada se sumiraju utisci, bit ću tu, pa ćemo vidjeti, nadam se velikom slavlju. Kad se vraćate u Srbiju uopšte? Ne znam, ti znaš? Ne pojma. Da te pitam za broj nepročitanih poruka ili... Ima ih. Hvala, Nole. Vidimo se. Hvala.